Evo drugari, nakon prospavane noći u gradu Ser, koji je inače jako živ i jako lep, i mislim da svako ko je na prolazu kroz Grčku treba da dođe da vidi ovo mesto, jer stvarno je grad i mesto prelep. Ja sada polako idem da obiđem manastire i Kulu. Bio sam sinoć da vidim u noćnom izdanju i stvarno je fantazija. Mislim da će preko dana biti još bolje. Tako da uživajte u kadrovima, pa čujemo se malo kasnije. Jedan od novih zdanja koje se nalazi u centru grada jeste Saborna crkva i ona je relativno novijeg datuma, znači posle Drugog svetskog rata sagrađena, ali je jako lepa sama arhitektura. Postoji druga starija Saborna crkva gde se krunisao car Dušan, nju ćemo vidjeti posle. U ovoj crkvi iza mene, koja se nalazi par metara u dubini zemlje, se krunisao car Dušan. I to je bila glavna gradska saborna crkva dok se nije izgradila nova. Nažalost, zatvorena je, ne mogu da uđem unutra, ali samo s polja vidi se da je crkva prosto fantastična. Manastir je prelep, znači mislim da je ovo jedno od najlepših zdanja koje sam video do sada. Unutar same crkve se nalazi jedna freska gde je prikazan naš car Dušan, Jelena i Uroš Nejaki. Prikazani su sveti, inače oni kod Nemanjića nisu dobili taj status, ali ovde je tako prikazano i to je nešto, ne smijem da slikam, ali prosto to ako dođete tu morate videti jer jednostavno je vanserijski lepo. Sada smo došli do gornjeg grada gde se nalazila ta Dušanova kula. Tu sam bio sinoć i pogled je stvarno bio fantazija, ali sada se penjem ponovo preko dana da vidite u suštini grad na dlanu. Ova kula je deo tog srednjovekovnog grada koji se tu nalazio i tu se izdavao taj stari srednjovekovni srpski novac, odnosno Dušanov novac. I sa zadnje strane ove kule postoji njegov pečat, tačnije ciglama obeleženi njihovi simboli i malo se teže vidi odavde, ali svakako postoji. Iza mene je čuvena Marina kula, inače samo mesto Dafni je skoro pusto, bukvalno sam samo jednu osobu video u gradu, ali je selo jako lepo.
posle Marine Kule i dosta jakog pedalanja kontra strani vetru, tačnije vetar me je stalno udarao sa boka ili spreda i bog me je teško danas bilo, ali malo po malo i stiću do Asprovalta, još treba da se snađem za smeštaj, tako da gledat ću negdje da uhvatim internet i da vidim na Airbnb-u koje su opcije. Inače dan je topao, ali je jako lepo. Mislim, ono danas u Ceresu je bilo, ili Seru je bilo fantazija. Tako da čitav ovaj put, iako je težak, stalno mislim o tome šta sam video i šta sam proživeo i još sam pod utiskom. Masline. Wow, ovo je lavi fantazija. Boje su neverovatne. Evo drugari, polako nastavljamo dalje. Nakon Neovrasne, to jest Neovrasna Beach gdje sam pronašao preskup hotel, ali dobro, ajde. Cik sezone prihvatio sam to. Nastavljam polako dalje prema Stavrosu i idem da pređemo ovu veliku planinu, da polako dođem do Jerisosa i tu ću onda večeras noćim, tako da danas nema puno vožnje, nekih 50 kilometara i to bi bilo to. Uživajte u kadrovima. Stigao sam u Kakovo i
pre nego što uđem u sam kompleks koji već deluje super jer su polje maslina, morao sam se presvučem u dugačke pantalone, prosto postoji kodeks oblačenja. Nakon provedene noći u metohu Kakovog, manastira Hilandara, idemo polako do Jerisosa, inače polako i ulazim u samo mesto, gde ću da pronađem smeštaj, tačnije već imamo u planu jedna žena koju poznaju radnici iz metoha, nju smo kontaktirali, tako da mi je našla jednu sobu, sve samo idem da se smestim i današnji dan je odmaranje i čitanje, odnosno priprema pred ulazak u sam manastir Hilandar. I sa ovim polako bi završio ovaj serijal putopisa. Nekako Hilandar planiram da ostavim kao iskustvo za sebe. Verujem da svi vi koji ste pratili ove dokumentarce ćete doći u ovaj manastir i to proživeti, da kažemo, kroz sopstveno iskustvo. Veliko mi je zadovoljstvo što ste izgurali ove sve avanture sa mnom. Došli smo do zadnjeg putopisa i negde za sebe sam ostavio posebnu tu draž da to što sam doživeo na Hilandaru prosto nisam hteo da prenesem na vas publiku, jer u suštini to je negde bio duhovan razlog mog odlaska i taj moment je bio ubedljivo najjači od čitavog puta. Znači, čitav put jeste bio onako jedna priprema za moje čitavo iskustvo na Hilandaru i tu moram prvenstveno da izdvojim sam manastirski kompleks je nadrealno lep. Znači, nema reči kojima bi opisao doživljaj samog manastira, osim da bi rekao da je energija tog prostora neverovatno čista i dokle god srpski narod ima jedno seme takvo u svom postojanju, njihov duhovni put, to je naš duhovni put je, utaban. Sam manastir je generalno dosta rigorozan. Ja sam dobio tu privilegiju da dobijem 2 noćenja. Da znate, ako budete hteli da posetite Hilandar, morate da aplicirate za vizu jedno 2-3 meseca unapred, da kažete kada ćete doći i onda vam se ta viza ili odobrava ili ne. Da znate, pretežno se odobrava 1 noć, s obzirom sam ja tražio 5 noći, oni to nisu odobrili su mi 1 i ja sam rekao ok, ali ja ipak dolazim biciklom, velik put prelazim, da li bi mogu da ostane malo duže i onda su mi odobrili 2, što je po mom mišljenju bilo možda i dovoljno. U suštini bilo je taman, zato što u prvom danu sam se onako upoznao sa samim manastirom, doživeo liturgiju, doživeo službu na jedan čaroban način. Znači, to kako je postavio Sveti Sava da se ponaša u manastiru i kako liturgija izgleda, to nigde nikada nisam do sada video i moram da priznam da je sve delovalo jako magično, jako čisto i kada sam se pričestio u zoru sledećeg dana, doživeo sam stvarno jedno jako duboko spiritualno iskustvo koje mi je prosto promenilo pogled na mnoge stvari. Tako da, ukoliko budete imali priliku da posetite Hilandar, i naravno ako ste muško, jer ženama je zabranjen ulaz, ako imate priliku obavezno, mislim da je to iskustvo koje ćete pamtiti. I samo da razjasnim zašto žene
ne mogu da kroče na tlo Svete Gore, odnosno na sam manastir Hilandar. Mnogi misle da je to iz ovih ili onih razloga, ali shvatite da sama Sveta Gora prvenstveno slavi ženski princip u hrišćanstvu, odnosno slavi kult Bogorodice i zbog toga su u svim manastirima muški monasi i zbog toga ne smeju žene da kroče. Tako da, generalno, Hilandar prosto nezaboravno iskustvo i kažem, svima bih preporučio koji su mogućnosti da odu i to da posete. Ja sam stvarno lično veoma oduševljen i definitivno posjetit ga opet. Čitava ova avantura donela mi jednu novu perspektivu, jednu novu percepciju, prvenstveno putovanja biciklom, zato što prvo, putujete dovoljno sporo da sudelujete u svemu što se dešava oko vas. Svi pejzaži, sve što vidite dovoljno je sporo da u pravom smislu to doživite, jer kad putujete autobusom ili autom ili avionom, putujete brzo i ne možete toliko da se saživite sa mestom, a kada se putuje peške, kao što sam pešačio na Camino de Santiago, to je po mom mišljenju previše sporo, tako da bicikla je stvarno prelepo merilo za jedan takav vid putovanja. I za sve vas koji se nikad niste usudili da putujete biciklom, moja poruka je da probate. Ja kažem, nikada do sada biciklom nisam vozio, ovaj projekat je bio prvi kao takav, ne i poslednji, planiram da uradim još neke avanture poput ove, ali vas ohrabrujem stvarno da krenete na neke avanture, probajte prvo i neke kraće deonice, ne kao ja da 1500 kilometara stučete, jel da, kao neko neiskusan, tako da možda je to bio malo preveliki zalogaj, ali znate kako, svi ti projekti su dan po dan proces. Kako sam krenuo jedan dan, tako sam jedan dan samo stigao na svoj cilj i jednostavno uživanje u svakom danu, uživanje u svakom momentu je u suštini ono što čini putovanje vrednim. Tako da, drugari, nadam se da ste uživali u ovim putopisima, mi se vidimo u nekoj sledećoj avanturi i da, hteo bih da sad zahvalim mom prijatelju Miki koja mi je pomogao oko svega ovoga, tako da, respekt. To bi bilo to za ovaj video. Ukoliko vam se sviđa, pritisnite like dugme, napišite neki komentar, podelite sa prijateljima i zapratite ove profile, a mi se vidimo u sledećoj avanturi.